jutro još jednom, poštovani gledalci. Nastavljamo naš program. Sa nama su Vjerica Radeta iz Srpske radikalne stranke. Dobro jutro. Dobrodošli. Hristo se rodi. Dobro jutro. Vajstinu se rodi. I Ljuban Karan, bivši general kontra obaveštajne službe vojske. Dobro jutro. Dobrodošli. Hristo se rodi. Srećite se i praviti. Vajstinu se rodi. Da, a također sa nama mi imamo Guto sada i drugu muziku. Tako je. Kako bi se reklo popularno. Sa nama su Petar i orkestar Da ne umre tambura. Oni će izvesti splet pesama, a takođe i svoju autorsku pesmu. Pa evo da vas čujemo i vi, poštovani gledalci, da čujete divnu muziku. Petar, izvolite. Gospodin Dejan Miletić, Centar za proučavanje globalizacije. A ovo, Aleksandra, si me dovela da uživam, vidi ovo. Mnogo mi se sviđa što nastavljate sa tim svečanim tonovima, sa lepim notama i tako dalje, jer prosto teške teme nas čekaju, neće nam pobeći. A ovi su praznični dani i eto, milo mi je da sam eto naišao na lepu, finu muziku, što kaže Guta, to je jedan onako okrepljujući ton onih tamburaša naših koje mi volimo da slušamo i tako dalje, skadarlijskih. Nekako to je taj duh, čini mi se, i Beograda i Vojvodine i sve u jednom spojeno nekako. Dajte Dejanu mikrofon da zapeva. Imamo mi Dejanu, ovdje i orkestar Zvonka Grujića. Ima i to još neče. Ma još, evo, vraća nam se orkestar. Pevaće se. A ovo što kaže gospodin Miletić, zlo nije zec da nam pobegne. Nema, imamo toliko sa svih strana udara, samo sloga i naša fokus, neki mudrost, upornost. Samo to može da nas, što kaže, izvuču u narednoj godini i hoće, ali eto, dobro je da imamo snage, energije, volje, želje i za veselje i za život, jer ovo je u stvari život. Pa ovo je Happy televizija. Tako je, neka. Mora da ide u tom tonu i nema to ni na jednoj televiziji, već samo kod nas. Ne vidim danas, danas ne vidim. Nema, nema, samo kod Gute i kod mene, a i sutra da se očekuje muzika, tako da mi, i Boga mi, razmatramo tu opciju možda da imamo muziku jedan dan, sigurno u toku vikenda. Da neutrališemo ove teške teške. Pokazalo se da... Ja sam za taj dan, zovite me taj dan. Sutra je poseban razlog za muziku, sutra je Sveti Arhidžakon Stefan, Krsna slava i Dan Republike Srpske. I to zaista treba da se obeleži i u Srbiji, naravno u Republici Srpskoj. I muzikom i pravim gostima. I muzikom i pravim gostima. Goci band sa nama u tom duhu. E pa, pravi. Pravi band. Tako je. A da znate da imamo i pravi goste za to. Verujem. Jeste. Evo da krenemo sa gospodinom Karanom. Definitivno, mnogi su bezbednosti rizici iza nas. To smo svakako sagledali. Ali da kažemo, jedna od stvari koja nam se približava, odnosno dve stvari, to su referendum i izbori, pa da malo prokomentarišemo to, kako je vaše mišljenje i šta vi očekujete sada za ovih nedelju dana? Hoće li se ti bezbednosti rizici povećati i pritisci na Srbiju? Pa vidite, ja sam mišljenja da će ovaj period do izbora biti bezbednostno veoma, veoma napet po pitanju Srbije i srpskog naroda uopšte. Preneće se čak i u druge regione. To je period kada oni koji nemaju mogućnost da dođu izborima na vlast koriste za unutrašnju destabilizaciju u Srbiji, ne u Srbiji, nego u bilo kojoj državi. I nastojaće to da urade i ovde u Srbiji. Jer kako se približavaju izbori, tako će biti sve više povoda za neke nemire, za neke proteste. A videli smo sad na primjeru Kazahstana kako to može da eksplodira preko noći. A videli smo i kako može da se završi. Jeste. I to smo videli. Jako, jako brzo. Nema tu puno da polemike. Što se tiče samog Kosova i Metohije, i tamo ima određeni napetosti. Tamo neće da dozvole da Srbi izađu na ovaj referendum vezano za promenu Ustava Srbije, već to najavljuju. I mislim da tu može biti određene napetosti. Onda dolazi nekakav čudan kontingent na Kosovo i Metohiji iz Amerike. Dolaze neki vojni policajci nacionalne garde. Vrlo čudna formacija, između ostalog, za bezbednost, terorizam, i kaže za inteligentne akcije
policije. Čujte inteligentne akcije policije. Da li u pitanju neki nezgodan prevod ili ne znam šta je, ali ja sad pitam koje su to neinteligentne onda akcije policije. Ili glupe, zaista. Tako da očekujem određene probleme od te neke specijalne formacije, kao što je ta, pa onda već imamo tamo jedinicu za psihološka dejstva u okviru bataljona za obaveštajne operacije. Onda imamo određene izlete britanskih obaveštajaca na sever Kosova. Tako kad se to sve razmatra u jednom kontekstu, vidi se da tu neke pripreme za neke specijalne akcije predstoje. A tu je Stuart Pitch. U Bosni i Hercegovini je trenutno on, ali on je zadužen za kompletno područje. U pravu je Dodik kad on kaže šta on ovde traži i koga je poslao i zašto. Čiji on predstavnik? U Veliku Britaniju. Da. Gotovo ćemo da čujemo muziku pa da idemo malo da pričamo o referendumu ili ćemo prvo o referendumu. Vjerica, ćemo prvo jednu pesmu da čujemo. Može. Orkestar Zvonka Grujića, kao što sam već najavila, sa nama, ponovo. I vrhunski vokalni soliste Bađi. Jeste, Bađi. Hoćemo sad na teške teme. Hoćemo, na ozbiljne. Gospodin Karan je govorio o bezbednosnim rizicima i apsolutno je u pravu za sve što je rekao, ali postoji jedan ozbiljan bezbednosni rizik koji može i na duže da bude prisutan i zavisi od ishoda referenduma. Ako bi se desilo da većina na referendumu 16. glasa za i da dođe do promene ustava u ovom delu koji se odnosi na pravosuđe, odnosno na izbor sudija, onda smo mi u ozbiljnom riziku da će potpuno našim sudovima da zavladaju strane ambasade, pre svega američka i britanska. I danas je to prisutno. I danas imamo predsednike sudova, recimo predsednika Višeg suda, onog Aleksandara Stepanovića, koji se hvali da redovno odlazi u američku ambasadu. A zamislite šta će se dešavati kada sudije, predsednici sudova i tako dalje, birani, kada bi se to desilo, kada bi bili birani iza zatvorenih vrata, kada bi ih biralo 10 posebno izabranih ili 11 posebno izabranih kada su u pitanju tužioci. Mi ništa ne bismo u javnosti znali ni o tim ljudima, ni o njihovom delovanju, ni o tome šta nam se zapravo radi iza leđa. Jedna je stvar, zapravo suštinska stvar je da bi izmeštanje izbora sudija iz Narodne skupštine bilo nelegitimno, jer je sudska grana vlast, deo vlasti, jedna od tri grane vlasti, a ni jedna vlast ne može da postoji ako nema osnov u volji naroda. S druge strane, ono što ljudi, narod, kad razgovaram sa ljudima, kažu jeste, pravosuđe nam je loše, jeste, katastrofa je, postupci traju dugo i sve to jeste tačno. I da ima uticaja, i da ima korupcije, za sada to nije preovlađujuće. Ali kada bi ovaj referendum prošao, onda bi to bilo zaista preovlađujuće. I šta sad običan čovek misli, svi smo mi obični ljudi, ali nekako ne znam koji drugi izraz da upotrebi. Misli, evo, ovi iz vlasti kažu bit će sve bolje u pravosuđu, glasajte na referendumu za, pa će sve biti bolje u pravosuđu. I onda čovek misli, čekaj, 16. je taj referendum, ako ja glasam da, onda 17. će biti rešena moja parnica koja traje 17 godina. Neće. Ništa se neće desiti suštinski. Suštinski se neće ništa desiti po pitanju nagomilanih predmeta, po pitanju rešavanja tih predmeta, po pitanju mreže sudova. Znate, mi danas imamo, govori se često o lošim reformama od 2010. pa onda posle bilo je već jedna reforma od kad su naprednjaci na vlasti, kad je Selaković bio ministar. To je bila neka reforma, ali je suština i tu prvu zaista katastrofalnu reformu kada su bili na vlasti Demokratska stranka je urađena u Srbiji po nalogu iste ove Venecijanske komisije. Ali uz podršku Skupštine.
uz podršku Skupštine, gospodine Gutiću, uz podršku jednog dela narodnih poslanika i vlasti koji su i danas vlast, koji sada kažu da je to prošlo bilo grozno, strašno, a sada im je ovo najbolje. Dakle, mora malo da se bude otvoren sa, odnosno mora se biti otvoren sa narodom. Ne sme se, i to je stav Srpske radikalne stranke nepromenjen, ne smemo ništa u Srbiji da radimo po nalogu Evropske unije, po nalogu Venecijanske komisije, moramo da radimo u našem državnom i nacionalnom interesu i u interesu svakog građanina Republike Srbije. A interes je, trenutno kad je u pitanju referendum, da svi izađu 16. na referendum, da svi zaokruže ne i da ostanemo na ovom stanju izbora sudova, sudija kakav je sada, a da se krene u ozbiljnu reformu pravosuđa. Zašto da ne? To je potrebno. Potreban je Tutinu sud. Zašto ga nema? Nema ni sudsku jedinicu. Potreban je Svrljigu sud. Zašto ga nema? Nema ni sudsku jedinicu. Neće ga imati ni kada bi ovaj referendum prošao. Znate, juče je neko od vaših gostiju iz vlasti, također neko ko je glasao i za te sudije kada su izbačeno 900 sudija sa posla, a glasat će i sada za ove reforme. Upravo govorila je na način kao kako su sudovi neefikasni. Onda se ja podsjetila kad smo mi, srpski radikali, pre 3 godine podneli zahtev da se ukinu javni izvršitelji. I kad smo podneli nov predlog zakona da se izmeste izvršitelji, da se vrate u sudove, i tada su nam iz vlasti govorili sudovi su neefikasni u izvršnom postupku. Pa čekajte, ne može se problemi rešavati linijom manjeg otpora. Jesu neefikasni, ali hajde da uradimo ozbiljnu reformu pravosudnog sistema. I hajde da uradimo posle narednih izbora, kada će biti legitimna Narodna skupština, ova sada nije, jer je jednopartijska. Pokušavaju da kažu nije jednopartijska jer ima više partija u okviru vlasti. Ali sve je to jedna partija, jedan stav i jednopartijska skupština, što nije bilo već 30 godina. Dakle, naredni saziv Narodne skupštine, da se sednu ozbiljni ljudi, pravnici, poznavaoci ustavnog prava, pa da lepo sednu, pa da se vidi šta to u našem ustavu nije dobro, ima stvari koje treba menjati, pa da se onda nađu najbolja rešenja uz najširu moguću javnu raspravu, stručnu pre svega, i onda da se izađe sa jednim ozbiljnim tekstom ustavnih promjena. A ovo sada, rekla Venecijanska komisija, sad menjajte sudove, sutra će možda da kažu menjajte Ustavni sud, pa će prekosutra da kažu menjajte nadležnosti predsjednika države, pa će ovo, pa će ono, i onda ćemo mi svaki čas da držimo referendum. Dakle, samo da zaključim još jednim pozivom Srpske radikalne stranke i pozivom našeg predsjednika Šešelja. Javno je pozvao pre nekoliko dana sve u Srbiji, ceo narod, da izađu 16. januara na referendum, da svi zaokruže ne i da nastavimo da biramo na sudije u Narodnoj skupštini gde im je mesto. Gospodine Miletiću, šta će se desiti ako budemo imali skupštinski sastav kao što je bio onaj koji je napravio onu nakaradnu reformu sudstva? Da. Da se razumemo jednu stvar, postoje razni modeli i neki su malo bolji, neki su malo gori, uglavnom svi imaju određene prednosti i mane. Ne postoji idealni zakon i to je dokazano. Mnogo je važnije kako se oni implementiraju. I ja se toliko ne uzbuđujem da će biti promene ustave ili neće biti ustave, jer poenta je u tome kako ćemo to primeniti. To ne može niko živ. Ako bi radila bezbednosna informacijona agencija svoj pravi posao, ne može niko živ da nama ugrozi sudstvo ako mi svi organi obavljaju svoj posao na pravi način i kvalitetno. Onda nije ugrožena ni sudstvo ni država, jer svako od tih sudija mora bezbednosnu proveru da prođe, mora da dobije se saglasnost da nije antidržavni element. Govorim kako to treba da izgleda. Ne možemo da pustimo mi tek neko izabrao nekog. To se postoje procedure i tako dalje. U svemu što se radi. Hoću da kažem, mene mnogo više nervira činjenica da 2,5 meseca pre izbora mi imamo referendum
gde opet treba da se neko deli. Evo imamo gospođu Radetu, Srpsku radikalnu stranku, znam Zavetnici, ne znam ovi oni koji su protiv. Imate čak i iz vladajuće stranke. Pravnici u vladajućoj stranci su protiv. Da se razumemo, intencija vlasti aktuelne jeste da skine taj deo odgovornosti, da ona utiče na sudstvo i da proba da pokaže da je moguće... Izvinite, znate li vi, gospodine Miletiću, da je sudska grana vlasti vlast? Da u Srbiji postoje tri grane vlasti? Molim vas, dakle, ma nije to sporno. Zakonodavna, izvršna i sudska. Da se razumemo, gospodine. I vi sad govorite da vlast hoće da se odrekne dela vlasti. Ona želi da se odrekne toga da političkim uticajem utiče na pravdu. Pravda je sama po sebi pravda. Ona ne treba da bude deo politikanskog delovanja. Kako će izabrati ovih pet vrhunskih pravnika? Da se razumemo, ne kažem ja da je ovo... Sve, naravno, ja sam zato i počeo razgovor kako ćemo nešto implementirati je mnogo važnije od toga da smo promenili ustav ili nismo. Govorim, i sadašnje aktualno sudstvo, mi vidimo koliko tužilaštvo, kakve probleme imamo. Pa pokreću se priče, onda se puštaju malte neočigledno ljudi koji su umešani u zločine. Pa Zoran Đinđić, ubice njegove, mafijaši su puštani na slobodu da mogu da izvrše taj zločin i tako dalje. Govorim, znači mi znamo hronične probleme u našem sudstvu. Ovo samo po sebi ništa neće rešiti ako mi unesemo ustavnu promenu i tako dalje. Ali ja razumem intenciju državnog vrha, odnosno rukovodstva, odnosno vodećih partija političkih, da žele da obezbede da niko ne može da prilepi Srbiji da se ona, da direktno političkim strankama pripada sudstvo, da oni vrše direktne uticaje na sudstvo. Što ja samo po sebi, jaki argument koji kaže isto da sličnog rešenja nema u Evropskoj uniji. Da oni koji propagiraju nama to rešenje, oni ga ne primenjuju. Nama, američki ambasador se pre dva dana, tri oglašava i kaže treba odgovor da bi doneo ne znam šta dobro. A u njegovoj Nemačkoj se sudije biraju u Skupštini. Pa čekaj, ako je to dobro, daj primeni u svojoj državi. Američki ili Nemačko? Nemački, šta sam rekao? Nemački, na Nemačkom sam rekao. Pa naravno, ne samo to. Ali samo da vam kažem još nešto. Kada je bio onaj Vukčević tužilac, Vladimir Vukčević tužilac za ratne zločine, znate šta se tada dešavalo? U tom specijalnom sudu postoji kancelarija u kojoj je sedeo izvesni Sem Nazaro, Amerikanac, i Nataša Kandić, koja je od njega odlazila na svako suđenje Srbima zbog navodnih ratnih zločina, i nijedna presuda nije doneta dok Nataša Kandić nije otišla kod Sem Nazara i dok njih dvoje nisu napravili tu presudu. Ovo je cela istina. A kada su u pitanju, govorite, vrh vlasti, skupština i tako dalje, za ove reforme pravosudne koje su bile zaista loše, koje su tada bile neustavne po onom ustavu, jedino mi iz Srpske radikalne stranke smo tada digli glas i rekli da to nije dobro. I od ovih sada narodnih poslanika su samo oni koji su tada bili radikali, bili protiv toga. Svi oni, svi ostali, dakle tu je stranka Rasima Ljajića, Vuka Draškovića, socijalisti, ne znam više koliko ima tih stranaka, svi su oni tada bili vlast i tada su glasali za te reforme. E sad, možda su oni, jeli, za ovih 10 godina shvatili da su tada pogrešili, što naravno, šalim se, nije u pitanju, nego jednostavno problem je što je ova vlast prihvatila da zbog otvaranja nekakvih klastera, šta god to značilo, mi ćemo sada da prihvatamo mišljenje Venecijanske komisije, a da neko objasni šta je Venecijanska komisija. Grupa nekih ljudi koji tamo za dobre pare mlate praznu slamu. I onda nama šalju: uradite ovo, uradite ono, a mi ćemo onda da radimo na svoju štetu. Mi, kada bi ovaj referendum prošao, mi bismo se vratili u demokratskom smislu, ne znam nija koliko unazad. Mi bismo, dakle, dobili nelegitimnu granu vlasti koju bira neko ko nema veze sa izvornom voljom naroda. A narod je taj
koji ima suverenitet, a suverenitet se prenosi na političke partije, a sve to lepo objašnjeno u članu 5 našeg ustava i mi sad gazimo sobstveni ustav da bismo zadovoljili nekakve hirove, nekih 5, 6, 9, koliko ima tamo tih nekih zgubidana u venecijanskoj komisiji. Ma nećemo poboljšati rad pravosuđa. To je suštinski također problem koji narod možda interesuje više nego ova legitimnost o kojoj govorim. Ne može se poboljšati stanje u pravosuđu ako vi izmestite, ako sudije bira 10 ljudi iza zatvorenih vrata. Kome ćete se vi požaliti kao građanin? Hoćete li doći u Narodnu skupštinu da kažete poslanicima, molim vas, imam taj problem, iznesite ga na skupštini, prozovite tog sudiju, evo vam dokaza to i to. I šta će se desiti? Oni će tamo da crknu od smeha, kažu ha, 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 vidi šta ovi pričaju, ne mogu nam ništa. Ne sme se to desiti. Veliki deo naroda se upravo plaši da se ne desi da skupštinskom većinom, što je ali skupštinskom većinom se, čekajte, to je jedina demokratija. Skupštinskom većinom se odlučuje o svemu. Pa napravljena je ta nakaradna reforma. Kakav je, dobro. Ali zato je sad pominjemo kao negativnu. Dakle, skupštinska većina... I ne samo to, nego i sad će ostati uticaj isto manjinski, ali ćemo imati prisutne i predstavnike parlamenta i ministra. I ministra i imat ćemo pet nekih, zamislite, istaknutih pravnika. Pa evo ja ću konkurisati i ko će da mi kaže da ja nisam najistaknutija od tih koji će da konkurisati. Pa možda mi neće reći. Mislim da rešenje samo po sebi nije toliko loše da bismo a priori... Rešenje je nedemokratsko, ali druga stvar, to bi moglo da se stavlja. Nelegitimno, a nije ni dobro. Verujte, korupcija bi bila još veća, uticaj razni, pa zamislite... Ne, to je... Čekajte, Miletiću. Slažem se da je opasnost od korupcije. Malo je teže uticati na skupštinu kakva god je, kakav god joj je sastav. Uvek će se naći neki Vlada Đukanović koji će da kaže ja sam naprednjak, ali neću da glasam jer ovo nije dobro, jer ovo nema veze sa demokratijom i tako dalje. Ali ćete mnogo lakše naći nekoga da podmitite sudiju u okviru tih 10, u okviru tih 10 od čije odluke zavisi opstanak tog sudije. Dobro, tu bi moglo i njihovo odgovorno da se pojača. Ama kako? Pa jeste li čitali ovo što nam nude na referendumu? Jeste li čitali? Pa nešto sam pročitao. Pa i reklame idu na televiziji, objašnjava se šta podrazumeva ova reforma. Objašnjava se, da, ne stav, nego Republička izborna komisija je to napisala. Sve to nije sporno formalno, ali suštinski ljudi, ovaj referendum ne sme da prođe. Unazadit ćemo pravosuđe, unazadit ćemo demokratiju u Srbiji i svi ljudi će imati mnogo više problema. Neće više niko moći da dođe do sudije da kaže molim vas imam problem predsedniče suda, molim vas imam problem sa tim sudijom. Predsednik suda neće smeti da mrdne zato što onih 10 tamo kaže no, budi dobar. Nemoguće, nemojte to da radite narodu. Meni ovo malo deluje kao banalizacija cele situacije. E, tako su nam govorili, možda da ste bili tada aktuelni. Tada možda bi bio dobar. Isto tako su nam govorili da banalizujemo kad kažemo da se sudije biraju iz kabineta Dušana Petrovića, da ne može tada, govorimo o 2010. da ono što rade da je reizbor, da nije reizbor, nego potpuno skrnavljenje postojećeg stanja i biranje novih. I tada su nam razni analitičari poput vas govorili, vi radikali pričate bajke. Ovde ja ne vidim tu opasnost u toj meri kako je vi doživljavate. Pa, ja ne doživljavam. Ajde, gospodin Karan da kaže. Kao arbitraža. Ajde. Sa bezbednostnog aspekta. Ja sam tako i počeo. Vidite, upravo to što ste počeli, ja želim da potenciram. Ja ovo vidim kao bezbednostni problem. To ste i vi. Tako je. To ste i vi rekli. Između ostalo. Neko želi da nam nametne to da naš ustav nije nešto stabilno
i nije nešto što ne može da se menja svaki dan. Nametnuće nam tu ideju, takvo razmišljanje i kad dođe nekakva odluka da se menja ustav po pitanju Kosova, onda neće to biti neki veliki problem. Jednostavno, neko hoće da nas navikne, i to oni koji držaju svoje ustave 100 godina, da niko ne sme da pipne u nje. To im je sveto pismo, a naš ustav ne vredi ništa, ni kao list papira. Znači, toga treba da budemo svesni. I ja mislim da je tu pre svega taj bezbednosni problem prisutan, a ovo neće to sigurno popraviti ni ova ni ona situacija, probleme u sudstvu. Problem je da li se u sudstvo uvukla mafija kao što je u policiju. To je problem veliki. I problem je da li na nekim ličnostima u sudstvu upravljaju strane ambasade. Bravo, Ljuba, ne vidite. Ako je to slučaj, onda je reforma poželjna, jer ona podrazumeva reset određenih stvari. Da li ovo što je Ljuban pomenuo, koliko je otvoreno afera u poslednjih nekoliko meseci? Ko je odgovarao? Gde je reagovalo tužilaštvo? Čekaj, gde je reagovalo tužilaštvo? To je baš znači da treba reformu treba spraviti. Mogu li da završim rečenicu? Nije dobro. Dakle, sadašnja vlast, jednopartijska skupština, bira pre neki dan Mladena Nenadića ponovo za tužioca, bira Zagorku Dolovac ponovo za državnog tužioca. Bila je jedini kandidat. Da, zaista, bila jedini, pa što nisu ponovili konkursa koja je bila jedini kandidat. A koja je afera zatvorena? Sve je stiglo, dakle, policija je uradila posao oko prisluškivanja, tužilaštvo pod tepih, prisluškivanja predsednika. Tužilaštvo uradilo... Magde da odem, tek kad čujem dvojku, tek znam da sam u Srbiji. Ja sam rođeni Kruševljanin i kad krenete stanjecam... Zato ćemo Lazarevo carstvo poslati. Ali vidi, kad krenete... Da požurimo zato što imamo i vesti, pa onda ako ćemo da čujemo... Ali vidi, kad krenete stanice, prošetajte tamo kad dođete negde, Kruševac, Kragujevac, Kraljevo i tako dalje. E, ovo je muzika koju ćete čuti. I to ulazi u krv. I na referendumu glasajte ne. E, a ovo, samo ovo da kažem, Aleksandra, za referendum. Ja sam naučio... Moramo da verujem svojoj državi u zadnjih 10 godina. I ako država, kad kažem država, to su institucije države, stanu iza ovakvog jedne odluke. Verovati državi i verovati vlasti nije isto. Država, Srbija je ono... Ovo je državno pitanje. Ovo je državno pitanje. Ne, to je pitanje Venecijanske komisije. Ja se ne... Ma kakve Venecijanske komisije? Pa da, baš tako, pa kakve. Ma kakve, ja ne, pa nisam ja slepo Venecijanskoj komisiji. Ali ono što je važno, mnogo su važni ljudi, primjena zakona, Kosovo iz Metohije, Karanje, isto to, niko nam ne može oteti Kosovo iz Metohije i neće, i to ne može nikakav referendum da potvrdi, niti će ikada uraditi. Srpski narod zna šta je njegovo, ne da svoje, a tuđe neće. Tako je, nastavit ćemo, idemo sada da vidimo gde je koleginica Danijela Mrđa, gde se nalazi. Evo vikend jutro, mogu da kažem slobodno i da završavamo polako, sa nama su i dalje Vjerica Radeta, Dejan Miletić i Ljuban Karan. Ono što je zaista uznemirilo javnost i u Srbiji i u Republici Srpskoj, to su sankcije koje su uvedene predsjedniku Dodiku. Šta je svrha tih sankcija? Pa vidite, tu se radi o demonstraciji, pre svega demonstraciji sile, dolaskom ovog britanskog predstavnika, i drugo, demonstracija jedne neobjektivnosti i pristrasnosti. Jer gledajte gde se sada istražuju ta korupcija, mito i ta neka krivična dela. U srpskim sredinama i u Bosni i Hercegovini problem je Republika Srpska. Nema nigde korupcije, samo u Republici Srpskoj. Tako nešto se dešava i na Kosovu. Vidite ove posljednje akcije. Sve je to neka antikorupcija, antikorupcijske akcije i redovno se ide u srpske sredine. A u suštini antisrpske. Jeste.
u suštini su antisrpske. Čak imamo i ovu propagandu, uglavnom iz inostranstva, pa i ovdje imamo unutrašnju propagandu da je naš državni vrh u korupciji. Jednostavno, oni koji su pokrali toliko u ovoj državi, sad optužuju ove druge da su oni u korupciji. To je neprihvatljivo i neodrživo. Naravno, i kao pritisak na rukovodstvo. Jeste, koji ne može da prođe. Tako je. Gospodine Miletiću, kako vi ste doživjeli ove sankcije koje su uvedene Milorodu i zamrzno tamo ima vina koju nema na teritoriji Amerike? I zabranjen odlazak u Ameriku gde ne želi da ode. Mislim, vrlo, vrlo interesantno. Ja vidim to kao šansu. Kao šansu da pokažemo da smo jedinstveni, odlučni kao narod, da nećemo pustiti jedne druge niz vodu. Ovde se vidi kakvim pretnjama, kakvim ucenama, kakvim pritisima oni mogu da dođu do rezultata. Pa ne postoji Bosna i Hercegovina bez srpskog naroda. Ne postoji mogućnost da je promenite Dejton, a da to ne uvaži srpski narod. Pa to se neće desiti. Možete samo da odgurnete Srbe od sebe što i rade. Ovde se ne radi o Dodiku, ovde se radi o srpskom narodu, radi se o Srbiji, radi se o interesima našim u regionu. To nećemo dozvoliti. Svi smo kao jedan tu odbrani. O kakvoj korupciji? Pa Izetbegović i cijela familija mu je do grla u korupciji. Pa neko se tu zapita o čemu se radi. Jer deluje neka, nisu Srbi. Jer radi neka institucija u Bosansko-Hercegovačkoj federaciji, ovom drugom entitetu. Pa ne radi. Jer nekog to brine. Jer neko vidi problem u tome što su nefunkcionalni, što su birokratizovani do te mere da tu nema perspektive. Znate, gospodo, nismo mi pali s kruške. Srbija, srpski narod znaju odlično gde su i gde čemu teže. A to znači zaštita interesa naših ljudi svuda u regionu na ovaj ili onaj način. Neka oni nastave ovako, samo će ubrzati proces i raspada Bosne i Hercegovina i pokazat ćemo da smo jedinstveni. To nije pravi put. Put je dogovor i razgovor sa srpskim narodom. Gospođe, radite. Sankcije Miloradu Dodiku su naravno pritisak na Republiku Srpsku, koja je sve više trn u oku Zapadu, pre svega zbog činjenice da je Milorad Dodik Republiku Srpsku poveo pravim putem, da ima blisku i tesnu saradnju i sa Srbijom i sa Ruskom federacijom i oni to svakako ne mogu da podnesu. Ali je činjenica da sankcijama i pritiscima zapravo oni pokazuju da ne znaju taj naš narod tamo. U Republici Srpskoj su još uvek živi roditelji palih boraca, stasala su deca palih boraca i jedni i drugi su ponosni na žrtve svoje dece, odnosno svojih najbližih, tako je. I svi su oni, ja tamo imam puno rodbine i naravno često razgovaramo i na tu temu, nisu ljudi zadovoljni, kažu ima i korupcije, ima i lopovluka, ima i ovog, i zapošljavanja stranačkog i tako dalje. Ali Republiku Srpsku imaju primedbe i na Dodika, ali svaki razgovor se završava rečenicom, ali Dodik čuva Republiku Srpsku. E to čuva Dodika i sve mu je oprošteno, tako je. Sada za kraj, može li jedna pesma? Može. Radetina pesma. Tako je. Ja moram da idem. Nedaleko od reke Rasine. Eto, idemo. Hvala vam puno što ste bili gosti Vikend Jutra. Hvala vam. Sada muzika. Hvala.